u domu sa kojima se dugo družimo i radimo različite aktivnosti, članovima volonterskog centra bez kojih se sve ovo ne bi ni realizovalo. Pozdravljam i sve naše prijatelje, predstavnike organizacija civilnog društva koji su danas ovde sa nama i koji su nam takođe pomagali u realizaciji ovog projekta, Zooplanet, Siguran korak, Puzzle grupa i svima ostalima. Samo bih kratko predstavila nešto što smo radili, osim kreativnih radionica. Potrudili smo se da u okviru ove omladinske volonterske akcije uredimo ovo dvorište, odnosno da malo oživimo, tako da smo zasadili ruže uz pomoć bonus prometa. Takođe smo radili i na restauriranju mobilijara. Kao što vidite, nadam se da vam se sviđa ovo što vidite oko vas. A sada ću prepustiti reč predstavniku Proaktiva i direktorki Slavici Đokić, doma Duško Radović, a na kraju ću vam napomenuti šta nas danas sve ovde očekuje i u kojim aktivnostima ćemo svi zajedno učestvovati. Evo, Mladić iz Proaktiva dao je prednost meni, hvala. Meni je Jelena dala zadatak da vas pozdravim, da na neki način otvorim ovu akciju, ali ja imam potrebu da pre svega pozdravim volonterski centar, Jelenu i sve njene aktiviste, da joj se zahvalim što je ovoliko godina sa nama zajedno osmišljavala slobodno vreme dece u domu. Naš osnovni zadatak u domu je u stvari da radimo na njihovom što kvalitetnijem slobodnom vremenu kako ne bi imali vremena za one druge gluposti. I da radimo na boljoj njihovoj inkluziji. Jelena i njen volonterski centar nam u tome zdušno pomažu i zbog toga je mnogo hvala. Jelena je neko koji je domu Duško Radović, ja se nadam i svim mladima u gradu, dostupan maltene svih 24 sata. Ona svoje volontere angažuje i na naš zahtev, ali ih angažuje i onda kada to volonteri njeni hoće. Ja pozdravljam sve mlade iz škole Mode i lepote, pozdravljam mlade iz pravno-birotehničke škole i naravno Proaktiv, pozdravljam sve one koji su u stvari došli ovde u dvorište doma Duško Radović, pokazali da mi nismo tamo neko, nego da smo deo društva, da smo isti kao i svi drugi i da imamo iste potrebe kao što imaju i drugi. Danas su sa vama, pored dece doma i deca iz predah roditeljstva, to su deca sa smetnjama u razvoju, o kojoj mi već nekih godinu dana onako dobro brinemo, zajedno sa njima provodimo po ceo dan. Tu će biti u nekom periodu pred nama i volonteri uključeni, jer nam predstoji velika promjena što se tiče naše naredne strukture dece. Hvala vam svima i Jelena, drago mi je što u tvojim redovima vidim i jednog našeg dečaka koji je nekada bio u domu. Najmanje sam se nadala da će on biti volonter, ali svaka mu čast. Lepo se družite danas, neka vam vetar ne pokvari raspoloženje. Zaista se družite bez granice jer vam akcija tako i nosi naziv. Budite takmičari, nemojte da budete rivali. Srećno! Danas smo ovde da nastavimo sa ciljem samog našeg projekta, odnosno volonterske omladinske akcije, a to je aktivno učešće mladih. Ja vas najpre pozivam da krenemo da zasadimo drvo prijateljstva u uglu dvorišta iza ovog mobilijara. Nakon toga mi već imamo neke prijavljene takmičare za igre bez granica, ali svakako kad ih budemo najavili očekujemo još prijava. Nakon igara bez granica odigraće se simbolično basket i ono što očekujemo svih vas tokom današnjeg dana jeste da se potrudite da nađete svog para, odnosno svog prijatelja, jer smo svi dobili simbole, tako da postoje po dva ista simbola. Zašto je ovo važno? Nakon košarkaške utakmice svako od vas će svom prijatelju pokloniti bilo koji predmet
ili komad nakita koji se nalazi ovdje na ovom stolu i na ovom stiroporu, što će svako od nas nakon ove akcije poneti sa sobom za uspomen. Želim da kažem da se nadam da je ovo početak novog prijateljstva, novog druženja i stvaranja uslova da svi budu ravnopravni i jednaki. Hvala vam. Stani malo, našem gradu treba nekih promjena. Zato danas nisam lenj, želim da volontiram. Human čini dobru volju, vratit će nam priroda. Pusti telo da se mrda, okolini ritam daj da. To je onaj neopisiv doživljaj. Vazduh koji udišemo potpuno je besplatan. Odvrni taj ventil i podeli ga s drugima. Ako negde ne ide, tu su svi da zapnu sad. Volonteri puni snage, volja rada kreću sad. Šalju svima poruku, zato se aktiviraj. Budi deo tima, pokreni se i uživaj. Stvarno nije bitno da si star ili mlad. Koliko jedan osmeh može da ulepša rad. Opuštena atmosfera, zato sam tu i ja. Ako voliš to ne boli, a i ništa ne košta. Ostaće ti lepa priča, probaj pa je ispričaj. Se budi glavni akter promjena. Čeka te neobavezna obaveza prema sebi, ja i drugim ljudima. Dokaži da vrediš, reci glasno, hoću da volontiram. Zajednica traži nove umove i talente. Zajedničkim radom uvek možemo sve više. Upoznaj nove ljude, drugove, drugarice. Napajaj se znanjem, transakcijom sa akcije. Samo tvoja dobra volja, ne treba ti ništa više. Odlučuješ samo svemu, radeći za druge. Pričaju se neke priče, neplaćeno šta ćeš. Sviđa mi se taj kodeks volontera, brate. Uradi pravu stvar i ti priloži svoj dar. Provedi kvalitetno vreme, zato bit ćeš haj. Pamtit ćeš te dane, pričat ćeš svoje deci. Iskustvo jednog volontera. Peace. Vaš grad, moj grad, tvoj grad. Pokaži mu da voliš ga, pomogni mu da zasija. Biće tebi zahvalan, cenit će tvoj human rad. Ajmo svi sad, ajmo svi sad. Ako imaš više snage, ti volontiraj. Dosada te muči smara, ti volontiraj. Tražiš nove izazove, ti volontiraj. Ti volontiraj, ti volontiraj. Volontiraj, jer si potreban ovoj zemlji. Volontiraj, budi vredan, koristan, će to.